Što se tiče sadašnjih savjeta mesne zajednice, ove ljuljaške ovde napravljene, da kažem, ovaj mali pakić. Evo, renovira se Dom kulture. Očistili smo sve divlje deponije koje smo imali. I ništa sad, evo, radimo na tome da se taj put reši, pošto stvarno to nam je ono najbolnija rada. Ajde da pomenemo i mlade. Rekao ste da ih ima u selu. Pa ima, nije da nije. Samo smatram da što se mladih tiče, tu je problem sad što recimo ne postoji neka konkretna zabava za u noćnim satima. Ranije su tu organizovane neke recimo žurke i tako dalje. Selo je bilo i po tome poznato, koji su bili znaju o čemu se radi. Sad je to nekako utišano. E sad, da li je to do njih samih ili je to već neki malo širi problem, ja stvarno ne znam, ili da smo mi mogli, umeli da se bolje organizujemo od njih, to je već drugo pitanje. U svakom slučaju, mladih ima tu sad stvarno preko letnjeg perioda baš ima puno dece. Ja verujem da trenutno ima sigurno blizu stotinak. I to je dobro. Ali da li ima mladih bračnih parova, ljudi koji ovde ostaju kada osnuju svoje porodice? Da, ima. Evo recimo u poslednje, da kažemo, 3-4 godine. U poslednje 3 godine su sklopljena 4-5 braka. A dece u školi? Dece u školi, prošle godine je bilo jedno dete. A koliko sam ja u toku, ove godine će da budu 3. Šta je problem? Šta mislite? Da li roditelji pribegavaju tome da decu vode u gradske škole? Ja mislim da da, jer ja sam bio u ovoj školi i evo recimo ja mogu da kažem moje lično iskustvo. Kad osoba kao ja recimo, koja dođe iz seoske sredine, iz seoske škole, pa krene, primjer, u srednjoj školi već u gradu, nekako ima potrebu da stalno se dokazuje da je ta osoba ista kao i neko iz grada. Nekako je to nametnuto, ne znam iz kojih razloga. E sad, da li to savremeni roditelji, da li to isto, da li se sećaju toga, pa sad zbog toga decu upisuju u gradu u škole, ja stvarno ne znam, ali mislim da tu ima. Da ima i toga.